Pozdrav ljudi, ja sam Boško Joković, kao što većina vas zna. Nalazite se na YouTube kanalu Time of True TV. Dobio sam nešto što me je baš razočaralo. Ne mogu da verujem da kod nas ništa ne može da traje, da smo mi takav narod koji mora da uništava, to je sačuvaj Bože. Sećate se pre neki dan kad sam radio live, live se zove, ja mislim nešto, idem da podignem platu od YouTube-a i park, novi park u Kaluđerici, tako nešto se zove, ne mogu da setim, možete da ga pronađete kod mene na kanalu, i dobijem na Instagramu sliku gde grupa mladića, znači ne dece, tačnije, dobro, jesu deca, ali mladići, uništava taj park, skače po njemu, penju se, ne znam šta traže oni tamo, to je park za decu, tamo se moja ćerkica igra, ćerkica od 2 godine, tu dolaze devojčice, dečaci od 2, 3, 5 godina, ajde ne znam, 4 godine, nije bitno, a ja dobijem sliku gde grupa momaka, možda i devojaka, uništava taj park. Gde je pronađeno brdo pikavaca, flaša, limenki i tako dalje. Ja ne znam stvarno da li nešto može kod nas da traje. Ja ću ostaviti sliku da možete da je vidite, da vidite šta rade. To sam dobio na Instagramu, neko je prošao, uslikao je i napisao je tamo privatno da se ne zna ko je. Neko je prošao iz Kaluđerice i to uslikao. Ja mislim da policija treba pod hitno da dođe uveče i da reaguje na ovakve stvari, jer park je napravljen pre nekih, pa možda mesec dana, ajde da kažem, možda mesec dana. I da li je moguće da posle mesec dana već su počeli da se skupljaju? Nije problem što se oni skupljaju, tu ima klupice, možda se sedi lepo noću, da se uživa, ali da li moraju dečaci od 14, 15, 16 godina, 17, da se pentraju po onim, da kažem, stvarima što su napravljene za decu? Alo ljudi, ova tobogani su za decu, ljuljaške su za decu. Sve što je napravljeno, napravljeno je za decu, ne za starije degenerike. Da li ste toliki kreteni da ne možete da sačuvate nešto kod nas, jer to su klinci koji nemaju decu i oni ne razmišljaju još uvek na taj način da treba da se sačuva to. Jer sve što se napravi kod nas, to mora da se uništi. Mora da se uništi. Ne može da prođe da se ne uništi. Ne znam zašto je to tako, nije mi jasno, ali očigledno da mi ne možemo da sačuvamo svoju životnu sredinu, ne možemo da sačuvamo igrališta svoja, ne možemo da sačuvamo dečije parkiće, nego mi moramo da ih uništavamo. Moramo da ih uništavamo. To je pod obavezno. Ne može da prođe jedan park da se napravi i da to ostane tako kako jeste. Ja garantujem da će taj park u roku od mesec dana biti totalno ruiniran i uništen. Garantujem. Apelujem na policiju, na opštinu, stavite kamere, policija neka obilazi taj park svako veče. Jer ko zna šta se sve dešava u tom parku, možda se i prodaje sve i svašta, ko zna, to niko ne može znati. Šta, jel trebam ja da idem 200 metara niže, da ja idem da rešavam taj problem? Jel to moj posao? Jer ja trebam da uzmem pravdu u svoje ruke? Jer ja trebam da uzmem šta treba da uzmem i da siđem dole i da ja toj deci objasnim, malo bi bilo glupo da ja sa 35 godina silazim dole i da ja tu decu vaspitavam. Prvo, njih nisu vaspitali njihovi roditelji. Njihovi roditelji ih nisu vaspitali kako treba. Šta tražiš ti od 15-16 godina, šta tražiš ti u tom parku? Šta ćeš ti tu?
Ne parku, to nije park, to je igralište za decu. Igralište za decu. Šta tražiš ti u igralištu za decu? Ti nisi klinac koji treba tu da se igra. Kažem, vidjet ćete sliku da vidite kako se penju magarci po onim stvarima gde treba da se penju deca. Prvo, to nije predviđeno da izdrži težinu nekog od njih. Nije predviđeno to da se penju deca. Da se penju tako klinci od 16-17 godina. Nije predviđeno za njih. To je predviđeno za decu. A oni, eto, uspeli su da tamo ostavljaju, mislim, to sigurno nisu klinci čim ostavljaju pikavce, pardon, čim ostavljaju limenke i tako dalje. To znači nisu neki klinci od 12 godina. To su neki od 16-17, možda 18 godina i ko zna šta sve može da se radi u tom parku. Ko zna, možda se i prodaju neke supstance, možda se, ko zna šta se tu radi, ko zna. I uopšte mi nije problem što ovo kaže, jer treba to da se kaže. A opet ponavljam, to nije moj posao. Nije posao mene, youtubera, da kažem youtubera, da ja vodim računa o tome šta se dešava po parkovima u Kaluđerici. Uništiće ga isto kao što su uništili park dole kod crkve što je napravljen, kod crkve park je napravljen i uništen je totalno, totalno je uništen. Zato što niko ne vodi računa o tome. Policija u Kaluđerici ne radi ništa. Apsolutno ne radi ništa. To tvrdim odgovorno. Jer ja kad sam podnosio krivične prijave u Kaluđerici, niko ništa još nije uradio. Niko ništa. Znači, ne rade ništa. Njih baš briga. Tako da molim, znači molim policiju Kaluđerice, molim opštinu, preduzmite nešto, uništiće park da naša deca neće moći tu da se igraju. Veliki je problem to što nema kamera, veliki je problem to što policija ne obilazi taj park. Policija bi trebala svako veče da patrolira tom ulicom, da prođe i kad vidite klince, da dođe dobro veče, vaše lične karte. Pa mi nemamo lične karte, mi smo maloletni. A maloletni ste, jel? Šta tražite vi ovde? Šta tražite ovde? Ajmo lepo u policijsku stanicu da pozovemo vaše roditelje, da se utvrdi vaš identitet. Da vidimo ko ste vi. Pa kad dođu roditelji, e onda lepo roditeljima kazna. Po 50.000 dinara svima, svim roditeljima 50.000 dinara kaznu, da se park vrati u stanje kako je bio. E, a naša policija to neće uraditi. I naša policija to ne radi, nažalost. Tako da još jednom apelujem i molim na policiju Kaluđerice, na opštinu, ljudi, sprečite vandale da i huligane da nam uništavaju parkove gde nam se deca igraju. Tu se moja deca igraju. I ne samo moja. Igraju se deca mnogih iz Kaluđerice. Znači, molim vas, sprečite huligane da nam uništavaju dečija igrališta i dečije parkiće. Molim vas. Nemojte da moram ja da snimam, da se ja bavim tim stvarima kojima treba da se bavi policija i opština. Znači, opet molim, rešite ovaj problem, jer definitivno uništiće nam dečije igralište koje je napravljeno pre mesec dana. Fenomenalno je igralište za decu, ja sam svoju ćerku tamo bio vodio sa svojom suprugom. Dete se fenomenalno igralo i ljuljalo i spuštalo na tobogan i sve. I sad će oni nama to da unište da mi nemamo gde da vodimo decu. Molim vas, rešite taj problem. Eto, ja vas molim i apelujem na vas. Ljudi koji ste pogledali ovaj video, podelite ga, jer je jako bitno da što više ljudi vidi. A znam da mnoge baš briga i boli uvo za ovo što ja pričam. Gledat će kao vidi ova budala šta priča, idiot kreten. Molim sve vas koji budete pogledali video, nebitno koliko vas ima, molim vas da podelite ovaj video, da ljudi vide, da dođe do policije i da se to reši. Ja vas molim. Eto, toliko od mene, vidimo se u lajvu, vidimo se u sledećem klipu, stisnite like, stisnite subscribe,
podelite video, zvonce stisnite, ako želite da podržite rad kanala, imate dolar, stisnite dolar, tako da, eto, to je to od mene i još jednom molim i apelujem na policiju, ovako vas molim, rešite problem ovih huligana koji dolaze da nam uništavaju parkove. Pozdravljam vas, vidimo se u nekom live-u. Ćao ljudi!